Vidim na mail gdje mi neki tip govori da će Andrew Tate doći u Split za 2 dana i da im treba nekakva moja pomoć. No, ja sam stupio s njima u kontakt i na kraju su uspostavilo se da oni dolaze u Split, najmili su tu jahtu neku ogromnu, snimao neki taj promo video i žele da ja i ti neki influencer iz Splita šta više ljudi njima dovedemo ispri jahte. Zanimljivi su s tim da je onaj njegov brat Tristan puno, vamo reći, pričljiviji i druželjubljiviji, a Andrew je više onako na mobitelu priča, pa mailove, ovo ono, malo je, ajmo reći, šutljiviji. Mislim, ne znam, taj trend samo ima nekog posla. Sada sam ka Andro, nije mi sad baš ugodno. Sad bilo kim pričao, bilo čemu, kao, rađe ću šutit, ne.